kad imamo sastanak, postoje znači sastanak članova savjeta mesne zajednice gde, da kažem, odlučujemo neke stvari gde nema potreba se okupiti, da kažem, svi meštani, a postoji deo gde se saziva zbor. Zbor se saziva, da kažem, 7 dana pre zakazivanja, znači postavlja se obaveštenje da bi se bili upoznati ljudi da bi prisustvovali zbor. Gde se navode i tačke dnevnog reda. Jeste li zadovoljni saradnjom članova Saveta mesne zajednice? Generalno, članovi, da kažem, neki su više uključeni, neki manje. Ja do nekog to i razumem zbog obaveza, zbog posla, zbog, da kažem, privatnih aktivnosti. Ipak je ovo volonterski posao, treba da se izdvoji dosta slobodnog vremena, a uglavnom u današnje vreme sve manje i manje imamo slobodnog vremena, onda bi morali da žrtvujemo neko svoje vreme što bi proveli sa djecom, porodicom, da bi posvetili ovome poslu. Tako da mesna zajednica stvarno da bi se postigli neki rezultati proiziskuje potrebu za vremenom, da kažem, dosta slobodnog vremena da bi moglo nešto se vidi i da se postigne.